Zašto baka ima... Vanja! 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 Pa dođi, što se ne odazivaš? Ajde, dođi, Vanja. Ti mene nazvao Vanja? Da. Zašto? Pa Guldenito rekao se tako zoveš. Guldenito rekao Vanja. Mene upominje. A? Što on mene pominje? Pa nešto ti se kurči ovdje, ja mu sad jebem mater. Će on koju vaspitnu Želi dramu. dobije? Šta? Će on koju vaspitnu da dobije? Ma ne treba, ljudi, opusti se bre, ja rešavam, ja branim tvoj čas. Šalj se, ne prođete ništa, nego ja te ja malo turiram za kontent. 9000 gledalaca uvek. Šti koju vaspitnu? Hoćeš ti koji vas tu podupiti u tom ogromnom? Šta ti mene zoveš Vanja? Vanja, aj briši u pičku materinu. I 2000 lajkova, eto. Znači ja nisam rekao da on sad botuje, razumeš? Vanja bla. Ali ja sam to video, brate. Ja, brate, po 1800 gledalca, 2000 gledalca, 2-3000 lajka. Meni je to okej. To što je neko meni ubacio lajkove i gledalace, boli me kurac. Ljubavi,